20. jul 2022. godina, Milan Kurić, Brnjica, Golubac, Srbija. Jedan običan dan pretvorila si u neobičan, pamtit ću svaki tren sve dok sam živ, ni po čemu sličan. Terere, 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 terere. Jedan običan dan pretvorila si u večeru tajnu. Ops. Falše. Stik. Ops. Šta? Jedan običan dan pretvorila si u večeru tajnu. Ops. Nećeš. Pamtit ću dok sam živ svaki tren, i počinu sličan. That's my boy.